Pa ima doželjka se, ja sam među prvim strancima koji je pošao u Albaniju 2001. godine. Bilo je zanimljivo, iz početka bi mnogo bilo zanimljivo, a poslije nije, ni malo. Prvo moje debitovanje bilo u Girokastu, to je na grčku granicu dolje, dva dana smo putovali. Kakvi su putevi bili kad se ja bio, dva dana smo putovali. 450 km, dva dana putuješ. I aj, dođo smo tamo da igramo, jer se ja ne znam taj futbal i stvarno mene ukrenulo u takvica, dobro za nas, svi poveli 1-0, branim ja strašno sve. No jedna prilika, centar žuja, vata loptu, jedan njihov špic, jedan parip, uleće me, ubi me, pocipa mi svu nogu, tetivom miski da ja na polovrem, a evo očevidac je Derviš Hađi Osmanović, on bio trener. Ja na polovrem sudije, pošto sudije, bre, arbit, pogledaj šta mu radio, sudije se okrenu, ubi me šakom i sudije. Ja gledam, ne mogu da vjerujem, deda vidi trči, deda po meni kaže, Krle, pušti jedan, nek te bi ođe bi kuća, je li deda, dobro, tako sam ja počeo u Albaniji da bijem, ko mi je kući god došao, ja tukas. Kad sam ovo doživio, ja sudi došao, se požali, sudi, ja mi ubiš, a kom ugri to što ima snage. Albanija, to je bilo dobro, ali me Albanija ubila putovanja, 45 km sam putovao 2,5 sata. Prije sam pješke, nego, lijepo je bilo, dobre su financije, su bile lijepo u Albaniji, ali to je bila zemlja čuda. Ja mislim da je tamo Alisa zalutala, kakva je to država bila u futbol, mislim, ovako svaka čast, ali futbol te godine da se ja doživio, to je bio haos. Haos, tereni, katastrofa, izuje para što su bile dobre para, ostalo ništa nije valjalo.